Dobro, Hadžija, ajde vas da te ovo pitam. Djetinjstvo kako ti je bilo? Djetinjstvo ovako upravo kažem Pa ima ćemo doći do one teme kad si upoznao Hadžinicu. A može, dobro. Ja, to je mene već pitanje, ja sam bio na TK, Evo, reče TK. da je snaha da je najinteresantnije to. Nisam proveo to momačstvo kako danas se provodi, rećemo kako omladina Sad provodi. bi još bolje bio. Zar bi još bolje se provodio? On je bio najljepši momak u sve. Ja to, ja. Nije to, to, Zar bi još ne, bolje ne, provodio? sad ću ja tebi kazati. Ja kažem, meni je zanimljivo koji je gošt tad doživio, ono kad govori, meni to je dosta zanimljivo. Pa ne ubavi kad se priča, to je najinteresantnije. Što se tiče djetinjstva, ovako, s obzirom da sam rođen 48. u novembru mjestu, to su one posleratne godine, posle drugog svjetskog rata. Oporavljanje od rata. Oporavljanje koje je bilo duže vremena. Pa gladne godine. Nova, upravo tako, kriza je bila, nema govora, nemanje je bilo. Bilo se željno šeničnog hljeba. Znači, eto, da kažem šeničnog, što je zove, šta je šenično. To je bilo slučajno, rećemo, ono, nekad se pita napravi, nekad ili vojska dođe, pa se eto napravi malo toga šeničnog. Onaj život. Kad sam išao bos, ja sam imao bos, nosio sam čak i one opanke, one od kože, one od ovčije, samo gore, no, vuna, djed mi je to napravio. Mislim, i te opanke sam nosio, mnogi ne znaju, nisu ni vidjeli te opanke. Bosu se hodao više, ljeto kad je bosu se hodao. Pa smo išli na vaše rubačku, ono što smo imali obuće, skinemo, pa na vaše idemo pješke. A po 18 km, jer nije bilo ni asfalta, mislim, hoću samo da vam malo opširnije. I ono, u to doba, znači, neimanje teško, oporavak, rat je svoje učinio, nije bilo ovako donacija kao sada, čovječe, nije bilo ni roba, posle ovog rata, ja sam mislio, rekao, neće imati roba, znaš, ono, bit će kriza, međutim, ovo je nešto drugo, nije to ni nalik na ono, posle onog drugog svjetskog rata. I duži period taj, duži period je trajao, najmanje. Kad su bile, moram i ovo spomenuti, kad su uši bile buhe, čuli ste za uši buhe, stjenice, ne znam jeste čuli za stjenicu, mnogi od svoje mladi ne znaju te. To su bile kuće čepičare, obične, i tu se leglo ona gama švabevne bube, švabulje, stjenice. Pa na večer ti kad dođeš ti ne mereš, to je bilo, to, ja samo pričam ono što sam ja doživio, da ne mereš zaspat, to je vamo, tu si i uši, i buhe, nije imalo ni ti prašaka, da imalo je malo. Tako da si ti bio uznemiren, da nisi mogu rad ni prespavati. Što se tiče stjenica, to je izbijalo iz onih zidova, čepića. Čepićar je bio većinom, jedno to je bilo. I u mene mati Rahmeti kaže, idi ba naberi onog gavez, znate šta je gavez? Da. Dok se ne postavi liske, okreniš i ovako, ona je imala one bodikave od ozdu. Okolo zida i stjenica, kad najde slično sad ljepilo, mišijom, kad najde na ono ljepilo, ne mere dalje zalijepiti. Tako isto ono, izrečemo dok, kažem, i buhe, i tad su bili oni tifusi, šta ja znam. Bilo odjeća, obuća, to je, ja tek imao, kad sam počeo učiti zanat, majster mi dade sandale, kakve sam, reći, to je tad. Zaista, hrana, pa čoveče, dragi, nije to ni nalik što danas mi se kako hranu jedemo, svi, hvala Bogu, većina nema, malo je tih osoba koji danas, koji nemaju makar u frižideru, makar jednu kilu mesa. To su rijetke, makar jednu kilu. Bijeli, da ne govori bijeli, jer ćemo,
tovar, masnoće. Što kažu ovi razne, razna jela, razni, sve kažem, kafu. Znam kad smo pili dobro za vrijeme rata, onda nije drugo i to. Da smo pili, ono što kažu, zna se kako je bilo, nema doza, nema kahve, pa se ljudi ječan pržili, pa pili, šta ja znam, to je za vrijeme. Ali prije kafa se uzimala na deke. Dvije deke, tri. I kocke, nema po jednu kocku. Nema više. Po jednu kocku. Te dvije deke, tri ili neko kad svako sabere, donese onaj, zrnke se brojale, pa de nam da se popijemo kafu. Prebrojiš, kafu. Tako jest. Čekaj, ja se to znalo sad koliko sad treba izbrojati tih? Pa izbroji se. Naprimjer da napraviš jedan zasap, jes tako kažeš? Ma i sad se ba izbroji kašičica na to kad ćeš za sve. Nije, ba će biti nosilo se prije. Prije ja svaki put po tri one kutakice zaspio. Ali ali hađe ja prekinuo sam te, aj nastavi. I sad, nema kocka ili pola kocka. To je dobro bilo, našala. Ono, jelo bez masnoća, pa znači, dođe časa graha, rećemo, ma nema ni graha dovoljno, kamo da je ono zapržen, ovaj, više vode čini mi se, nego graha, ja ne znam to. Treći. Dobro, on priča za onaj vakat. To je upravo tako, ja govorim ono, samo što sam ja doživio. Ne mere neko, da mi neko kaže, nije tako bilo, ti moraš pričati za sve, a ja znam kako. Kako si ti na svojoj koži? Tako, Ja će prijema šta ti ovo ono, mora on pričati, možda on nije tako živio, ali ja govorim kako sam ja živio, kako je bilo. Zato ja upozoravam, zato stalno upozoravam, nemojte se, ko vjeruje, kažem, nemojte se ljudi igrati, nemojte biti nezahvalni, nezadovoljni. Pa vidite ljepote. Što ste ljudi? Pa se ljudi sad, nešto, sad ti jesmo jedno na rogu, a mano, ja bi malo nešto neko nemoći, neće da govori, neće da dođe, komšija s komšijom, brat bratom ili sestra ili šta, no. Nemojte to raditi, boni, šta vam je. Ovdje je pravilo, evo, ću vam reći, nek svaka osoba pokuša tako. Mi svi doživljavamo život, i ti, svi mi doživljavamo, život je trnovit put. Uspani, imaš dobro, imaš slovo. To je tako Bog dragi odredi, tu imaju iskušenja, pa dadni Bog dragi osobi nemanje, bela i zlo, boliste, nestog u kući, šta je nam ima. Svako ima svoje te izazove, kako je rekao, probleme. Laže osoba koja kaže da joj je sve dobro. Može zadnati, a nije. Bilo po nečemu, međutim. Makar stavi, kako kažu, kamenčić, učinu, nemoj mi daj da se raz dobro. Može lagat, može osoba sebe falpima, ko je ovo, meni dobro, nije ba. Imaš ti osoba, ima, ali ja to primjećim, ja to sve ispitam, ima, ali ono, on prima ta osoba, ima. Duši nešto ima da mu. Kuka, i sad je on opteretio svojim kukanjem prvo sebe, svoju dušu. On je, duša u njega ne uživa, neko on vidi, ima, ali nešto mu je to malo, tako nešto, i čim je nezadovoljan, znači nema to užitka, bez obzira koliko ima. Duš se uživa, znači. A ovo ću ja samo i sebi kažem, ja sam to i osjetio sam nas. Kaže, imaju dve upute, mislim, ok, amet je uput, ali evo nek se svako, ja sebi kažem i drugo. Kad te zadesi bilo kakva nevolja, kako bilo kakva, i svako od nas se zadesi, nema govora, svakoga, neko uneče. Budi strpljen i budi zahvalan dragom Bogu na to. Pa ćeš vidjeti robe da će ti biti lakše. Sigurno, nek proba svaka osoba, ja rečemo sam to vidio 100%, tačno, ili rečemo ljudi se zavade pa vatra, pa on na tebe, pa ti iako si u pravu, strpi se,
strpi se, to su momenti baš upravo kad se osoba pokazuje koliko je osoba. Strpi se, pa makar ti bio pravni. Isto kad pogledaš, isto ono, bude ljudi se opet, čim je vatra na vatru, nema tu dobra. Nema. Mora neko biti voda, malo da se to ugasi. I tu je jasno, to nije, rećemo, nikakav filo, da je to teško zapamtiti. Da je to neka mudrolija, nije. To je samo lijepo pustvo, ništa više. Da kaže, eto šta ti men pričaš, ovaj mi je rekao ono, onaj mi je rekao ono, ja sam u pravu, ja nismo, ma nemoj, nek si u pravu, osabori, strpljenje, pa ćeš vidjeti da će ti biti lakše. Sigurno. Kasnije ja nekad ovako sopsovom dokupali bi se, pa bi se udarali, pa ja samo strpim, isto ta osoba prilazi meni, a rekao, vidi, to je to. Znaš, čovjek bi rekao, sad gotovo, sad ćemo mi se dokopati, naš deteša. I samo ja strpim, naš. E tu se ta vidi jačina, koliko osoba mora da strpi i isplati se. Isplati se. Malo treba šipiti. Tako je. Ne vikat, ja sam u pravu, pa on koji kako kubilo, on u pravu, ono nije, ne, naš. I znači tako, što se tiče djetinjstva, nije baš bilo. E, onda si malo, jel, momačke dane kada si došao. Momački dan su stvarno bili, samo sam ja bio, znaš, tu sam malo ja, sam sam sebi rekao, nisam proveo to momačstvo kako danas se provodi, rećemo kako omladina provodi. Sad bi još bolje bio. Sad bi još bolje se provodio. On je bio najljepši momak u sve. Nije to, to. Sad bi još bolje provodio. Sad ću ja tebi kazati. Sad ću. Istog razloga što sam ja vidio taj teški život. To je bio princ iz bajke. Oca, materi, nemanje. Ja nisam znao tada ko mene sad Mirza, otvoreno kaže, Mirza ode, odeš i oni odete na odmore, ode nekde, naš. Mm-hmm. I ja sam bio, dođem na odmor, kakav moj odmor, vamo trebamo ocu pomoć na njih tamo, ili sijena, ili nešto što god je, vamo se izgrađivalo, kakav moj odmor, ja sam bio uvezan odmah, i tamo otuda dođem da se odvorim, kakav moj odbor. Odnosno, kažem na sada, evo moj Mirza već drugačije sada, on kad dođe, oni idu, ja to apsolutno zamjeru, nek živi svako, ali hoće, ja govorim za moj život, jer si me pitao za to. Moj život je takav da je prošao, ja nisam znao, imao sam vozački položen, prije nešto sam, pred odlazak u Njemačku. A naši ljudi, većina prvo uzima auto. Ne čuj. Nije sad kaš. Kaš. Zapište tu riječ kaš. Nemoj. To šta je bilo? Kaže ona, šta bi rekao za Mehmeda kad si ti toliko radio? Mehmed je više hoće da kaže radio nek ti. Rekao je sad kaš. Aha, pa svakoga zdrobio, sad se liješ. Onda si ti najviše. Nisam, on je se zdrobio do mene. Te, nemoj, ba, znam ja to. On je se zdrobio do mene. Trebalo kuća, ja. Ali će popraviti. Ja, više. Sad ga huda boli ovo, boli ono. Ja sam svećan, ja sam ovdje malo stan živio. Ja, više. Tako da sam ja, taj momačstvo, meni je prošlo, neiskorišteno ko što danas. Mogao sam imati, evo ku sam ja, kako sam ja zamišljao, kao momak, prva plata, ja uzeo zemlju. Drugačije se razmišljalo nego danas. Ja uzeo zemlju. Baš zašto? Ono, iz tog razloga što mi otac imao slabije zemlje, ja uzeo prve klase zemlje, oko 90 duma. A mali Hadžija nešto mi se nada smije. A ne, sad oni kažu, ja sam kao, ja govorim istinu. Ja se kajem, ja se promašio tu, da malo momački, da uzmem, što mogu sam uzeti auto i vodu curam, od danas ovo, od ono. Došli smo do one teme kad si ti pomenula da, a kad dođemo do ljubavi, da će biti haos.
I evo on nama sad to počeo nam je pričat. I došlo je vrijeme kad si to sve kupio i ajmo reći posložio, došlo je vrijeme da upoznaš Hadžinicu. Upravo, to je bilo nakon 2 godine sam radio, znači nisam odmah letio da se ženim. Zašto, vidio sam kiamet, toga treba da se... Prije sve, drugačije se razmišljalo i ispravno, mogu reći. Viće mu ne rametli nijena, ajde bo, ženi se, evo, brati, znaš, čeka. Stasu, ja nijena, ni pravo kreveta tamo, imam. Ništa faktički. Treba obnoviti, bila je stara kuća, pa sam ja to sve prvo obnovio, ono, riglovana. Sve rekostrušte, to blato što je bilo, i vani, iznutra, sve molera je bio tamo. Sve, neću ja ženi dok le to ne uredim, do ne kupim spavaću, sobu. Mi morate pričati, ja to neću tako. I nisam htio se oslanjati, rećemo, na babu ili mamu nekoga, samo ja, ono, hoću ja da to sve financiram. Po svom. Ni feniga, nikad nisam ti optrčao nikoga, apsolutno. Sve hoću ja to da izfinanciram, hoću da nikoga ne opterećem. I rekao sam, u 25. sam se godinu ženio, kad je to bilo, ta kuća malo umivena, da kažem sređeno, to onda sam to učinio. Da sam i auto uzeo. Našao, kaže. Našao ljubav svog života. Naravno, volio sam sad da sam ja imao malo vremena ba da ja sjedim u auto, to sam kasnije vidio da sam ja tu izostavio to vrijeme koje nikad više se neće vratiti, nikad. Kasnije sam ja to vidio, ja sam otišao ovim putem, znaš, međutim, tu mi je žao, gotovo je prošlo, dojo, sjedim u auto i odo, imao sam i volo gore kod dolova, imao curu, jedna tu je bila... Da, mislim, mogu nam reći, to je bila, prije su bile, to su bile seoska ljepotica. Druga. Na selu. I ono je bilo na novinama, došao je u Njemačku. Ja tad bio u Njemačkoj, kad ja, u mene otac čitao onaj Zadrugar list. Te su bile najljepše seoske djevojke. I ovo gledao one porjedane, mene čas mene, ja, u mene pala je jedna nas. I ja ću sad napišem pismo, znaš, ovo, vama, ne, sad ne bi trebalo to da pričam sada. Ja, volam bižeš ovo. Pa da ću svi. Pričaj kad si počeo, da ti ispričaj. Ima na čepo ostali. Samo ti, Ađija Bujru. Što god misliš da treba da pričaš, Bujru? Ma dobro, evo, tu sam izašao malo iz kolekcije, kao dobro. Ništa to ne znam. Uglavnom, ponavljam ovo da sam bodom tada to iskoristio, vrijeme drugima joj govorio, nemojte to vrijeme, to kad prođe vrijeme, ne može ga nikad više, neće to vrijeme biti do... Volio sam sjest ono auto i... I bodo se provodio. Tu sam odskudan bio po tom pitanju. I neće, došlo vrijeme, baš upravo što kažete za upoznavanje ovih, Gdje sam je upoznao, ima 18 km mjesto gore, tetka ona imala, umrla je. Bio slučajno biciklom sam ja došao, tad se bicikla imala. Pređo i ona bicikla. 18 km biciklom ili škoda. Oko tetke u Zerču, ona proslave ne bi. Vidim ja, ono, nekako ona stoji, sve ono mjesto, gdje to je, sve se ostalo sjećamo, me se svila cura. Ajde, rekao, sad ne imam ja, sad ću mi, sam ja sam, još ja, ajde, prvo ćemo mi. Kad bješe sudbina tu, jedan se moj kolega oženio ovdje u Ratkovićima. Žaba, jeste. Šta ti hoćeš? Nešto i ona hoće oprat. Pa ja uvezala se, šta je radila? Smijena će nam se svijet, tamo sreća ću. Pa nekaj, sve smo, smijela sam se udala, sve smo se udala. Šta radiš, je šerpe, tepsije. Pite i makaroni. Obotali smo se same, džaba. Oj Bože, ne sam. Insan, nahrani se, džaba, pa dobro je sad. Kako dalje je doklejno? Hajde sad. Ne se, to je bilo sudbina ovdje, baš da definitivno se upoznamo.
Moram reći, iako sam tu čelića cura, ali nekako, eto, šta ja, sudbina. Nisam se ni svađao, ništa. Sudbina, tako. Sudbina, upravo, mm. Vidim ja, jedna odavde, zvala se rodica, ali sad nije rodica, a ti ima i ona, ufatili se ukolo dole. Ovo ja gledam, no, znaš, pogleda se obično lice, rumenica, a neko ovo nije karmina, no, znaš, nije vještačko. I prirodno. Da. I vjerujte, ja sam zazro, rekao, tu je to, ako pokušat ću i tako. Tako i više, bome mi se brzo ono prihvatim, i ja tako mi počeo ašikovat, neće. Nismo mi puno ašikovali. Ne znam, koliko nismo je bilo. Puno, davno bilo, pa sam se ja, nismo puno. Nakratko, zato što sam ja već bio u 25. godini, vrijeme je bilo, ja kažem, vidio sam da već vrijeme svoje čini prolazi. Sve ide, jasno. Yes. Mislim sam da ja sad tražim nešto opet posebno, odlučim se tako i to bješe i sudbine, iznenada bilo je, to je ono, već, ja otišao bio, nju rekao dođi na cijelo jednoj rodici tamo, i to je meni bilo, hoću reći ovo, da svako, da ima sudbina. Ja sam se mislio, rekao, kako osoba odredi, znaš, ali ne. Koliko ste vi tad imali godina, vas dvoje? Ja sam imao 25. A ona je od mene, ona je 5 godina od mene mlađa. Što bi rekao, što ste rekao, u cvijetu mladosti bili oba. Ona, ja kažem, nemoj nikome pričati, tu će na sjelo tvoje rodici, ona je odmah tamo materi, mati i ocu, on je rekao ovako... I to je se raširilo u komunju. A ja rekao, nemoj, ja nisam ja odmah malo spusio, nije to meni na umije, hoću da kažem, tad sam ja vidio, ovo ima ta sudbina, nisam ja tu uopšte računao na to, tad, baš, ovo, bježe tu, baš, nemam mrdanja. Kao je rekao otac, ako on hoće što nek dođe ovdje u kući. Mi idemo, ono viće, jel tebe sad ti što ideš sad direktno u kuću? Naš. Nije rekao, ti idemo ako... Pa šta rekao, bude, otac, bude. Ja upravo, malo je tu bilo tad u to dobu, malo više se stidilo, više se ono, naš, stari je tu je drugo i sad, ono, sad je drugo, nešto sasvim. Tomo vamo, on je sad se potrefio, tad Amidža, rahmetli je on, iz Brčkog je on, u Brčkom živio. I zasjeda smo, tomo vamo, nema, ja se sam začudio, dogovorili smo se mi za svat. Ja, hajnik. A ja sam šeku, je li ovo moguće da sam ja to i dogovorio? Mislim, ovo je stvarno. Evo, stiže. On bome stiže, eto, morate i Amidžu snimiti. Eto kaša. Eto kaša. Eto kaša, došao. Ja ne znam. Kaša. Kaša. Ne znam. Ja nastavim. Ne znam, ja sam tad je bilo, hoću reći, već je to dogovor. Vjenčanje u mene je bilo prije nešto svadba, prije, to je bilo tad, neće ti hoće doći na večeru ako nije vjenčano, ako nije ono šarijatski, jest. Ja sam to učinio prije na 15 dana, skoro vjenčao se prije. I hoću da kažem, ta svadba je bila, nije da se falim, jedna u to doba koja se danas da mnogi men prilazi, veli, to je svada bila ekstra li, u to doba. Šta je to bilo? Bili su tu bubnjari, oni sa njim s uglama, sviralama, harmonikaš, konji, kola, okićeni konji, svatovi, znaš, sve, to je bilo ono, kako vam kažem, to je bilo u tom dobu, to će biti maltene zadnja svada na taj način, posle se krenulo, šta malo je modernizovano. Upravo. I danas dan meni, ako prilaze koji ljudi koji se upamtili to, već je ona svada, nije ostala usjećan, neće. I tada, evo, proživili smo taj život. Troje djece smo rodili, jedno je prvo umrlo, eto Mirza i Sada, to su, evo,
Gledam, to si mi rekao prije snimanja, mislim da su zdravi i živi. Amin, i vaši. Ma, i svima što kažem. Uglavnom, život je trnovit put, bilo je i dobroga i lošega, i eto, hvala Bogu, što je najvažnije, još se eto, hvala Bogu, u pameti smo, hvala Bogu, eto, i djeca su tu, ovaj, unuci već, eto, i unuka. Hvala Bogu, izašlo se iz onoga neimanja, mislim. E sad, ja kažem, ponavljam, sad treba biti zadovoljan i zahvalan na dragom Bogu prvenstvenu, zahvalan, zahvaljiva se stalno. Tad, ako osoba nije zahvalna, upućujem svima i sebi, da znade da će ga stići kazna. Kazna koju neće ovaj, ni znat o čemu. Znaš, jel, ako ti je Bog dragi dao, ja kažem, spomenuo smo ono, ako ti je dao neko, dobro, Bog dragi ti je dao dobro, a ti nije to nešto ti traži, e da znaš da nećeš imati užitka. Ni ti, ni ja, sigurno. Šta bilo će ti, mučit će te u odnosu, ako iskreno se zahvališ, dragi, hvala ti, dragi, Allah, hvala ti na svemu ovome. Hvala ti na zlu i na dobro, hvala ti na, mi imamo i problema, nismo mi bez problema, svako ima svoje, ali treba i to bi zavljati. Tako je. To je rješenje da bude insanu dobro, lijepo. Ja opika se, evo, slušajući tvoju priču, svašta se prošlo kroz život, evo nekako opet vam je, evo, Bog dao da ste, ovaj, da lijepo izgledate, da... Pa evo, upravo... Hvala Bogu, i niste ni bolesni, jel tako? Pa dobro, imaju te što kažu, nema govora, dobro, mislim, čim se prijeđe 50 godina, to je normalno da polako to zdravstveno stanje, ono polako, ovaj, to je normalno. Pa mašina je mašina koja nema dušu, rećemo, pa ona starija... Dodaj ono, dodaj ono, ali imamo dušu, pa mislim to, nego ja sad reći, ti me rehu, otkud me boli kolje, na primjer, otkud me ovo, ne mogu, nema prava na to, hvala Bogu, hodam još, mogu jest, i odmah sam, iako kažem, nije ona, nisu ona vremena kuka sam imao 30-40, znači, nije to. I meni jasno. Dobro si ti. Ovo, jo sam zahvalan, drago. Ti ode, mašala, ko. Hvala Bogu. Jo. Hvala Bogu što je tako. I zato upravo uvijek sam, evo kažem, spominjujem, samo iskrena vjera u dragog Boga. To je broj jedan. Da osoba iskreno vjeruje da postoji Bog dragi koji nas vidi, a mi njega ne vidimo, koji je dao nama uputstva kako da živimo na ovom dunjalku, kratkome. I samo se toga neka osoba, i ja sebi kažem prvo, ne samo nekom drugom, i sebi kažem, samo se toga upusti, držiš, i vidjet ćete da će vam biti bolje. Ja. Samo to, po neko zlo, hvala ti, dragi Allah, imam. E, sad gotovo, ako je zlo, gotovo, sad sve propalo, nije. Ja, to. I tako, eto, to je to. I hvala Bogu, eto, doživjeli smo i djeca su, hvala Bogu, eto, posebno Mirza, ovaj, sa kojim sam posebno zadovoljan. Duša je na mjestu. Bog dragi dadne sve najbolje. Ja tako? Duša je rekao na mjestu. To upravo. I želim svakome da djeca mu budu hajirili, što kažu. I imat hajirili dijete. Nema većeg blaga. Hajirili dijete. Baš tako. To je bogatstvo, to je ponos. To je, samo kažem, ja mu mogu poželiti svakome. Svakome Bog dragi da dadne zdravlje, rahatuk, sreću, da ga sačuva svih belaja, svakome, mora Amin. Se, svakome zaželi dobro, svakome. Pa Bog dragi će odrediti najbolje znak. Ko... Da, na koji način, kako? Ništa više. Ako ti neko učini zlo, nemoj mu zamiriti, samo kaži, Bog dragi znade šta će mu, hoće li ga nagraditi, zato i neće, ili će tebe nagraditi ako mu oprostiš i krije, ako oprostiš nekom, Bog dragi će tebe nagraditi. Ako oprostiš, ako ne oprostiš, neće. Htjela ti reći, Hadži, a vidiš koja je to sudbina da se mi danas upoznamo, da mi odemo toliko kilometara tamo da upoznamo Efendiju i da mi, evo, Ratković i Srebrnik, nije to baš neka, da kažemo, razdaljina. Baš mi je drago što sam vas upoznao i što smo ovo pričali. Pa i nama, i meni, ja lično.
baš i on posebno, vas sve gleda kad ovo, to evo, gledamo kaže, na televiziji kako je meni ona rekla da. Ovo je rekao majka draga, meni dosadno kad sve jedno te isto imamo ja pijem kapu prvo tata vrata jedin ja, tata vrata čujem ja vam i dnevnike recimo ja to pratim i to situaciju u svijetu ne, da, ima, za to da, ja. Ali pod broj jedan i govorim drugom gledajte tu televiziju jer tu nema ne mogu ja kad ono dva puta. Da, put, politika je vrlo ovako, kad se insani za... Da, baš nekakva posebna priča. Ovo su životne priče i imaju tu poučne stvari od ljudi koji pričaju s kim vi razgovarate. Vidite vi i tako sposobni kod nas ljudi, napredni je. Vidio se bome i oni koji su, eto, što kažu, ni pojedinaca, no, gdje ušao i živiće, nema. I tu je opet, tu je sve Božijom voljom i odredom. Prema tome, ja kažem, gledajte to, imate poučnije stvari, jer ovi ljudi koji su preživjeli, pa to je jedna vrsta školi. Poslušajte, slušajte te ljude ovaj šta pričaju. Evo i vi sami nađete, pa kažu, začudite se kako ljudi, svašta, ne bi nekad neko čuo da ne... Da se ne snimi, ne vidi. Ništa, hvala vam puno, evo što smo, moram da se ponovim opet, što smo se evo i upoznali i razgovarali. Drago. Poselamit ćemo i pozdraviti posebno ljude u Njemačkoj koji će se prepoznat svakako Mirzet Efendija, njemu poseban selam šaljemo i naravno njegovim ahbabima. Evo, ako ćete vi iskoristiti priliku da koga poselamite. Evo, ovako i mi poselamljujemo znači svoju djecu, svoje unučadi, sve ljude na svijetu dobre volje, sve ljude, znači ne rastavljam sve ljude dobre volje, sve im selamim, želim svima, svakome dobro. Bez obzira koje vjere, koje svima ljudima, znači svima, baš. Ja mislim da svako voli da mu zaželiš dobro. Naravno. Onome koji što kažem. Naravno. Eto ja kad kažem to, znači sve sam uzeo obzir, svu moju familiju, sve ljude na svijetu. Sve ljude. Ženski dio sagovornika su dali punomoć Hadži, da Hadžija govori u njihovo ime. Tako, Hadži? Pa eto. Ne znamo mi ni govori ko Hadžija. Jes, znači, zadovoljstvo mi je, nema veze. Hvala imamo što ste učestvovali, evo i stigo nam je Amidža, da i njega ne zapostavimo. Obaveza je bila, evo stigao ovaj tamam. Tako zvani kaš, ja. To nisam ja rekao. Hvala i tebi, evo, što si, ono, drago što sam i tebe uspio evo, da se pozdravimo i hoćete li koga poselamit? Pa poselamljujem sav Dunjalu koji me i poznao i ne poznao i dušmana i prijatelja, sve poznao, a posebno svoju djecu u Njemačkoj, Mensura i moga prijatelja u Švicarskoj, priju. I unučad sva, da ne nabrajam sad po imenima, ali glavno sva unučadi. Snahe. Naravno, snahe. Jel, dolazi razumije u... vas, svakako. Ne mogu i ja. Evo, samo da ja mikrofon malo približim. Ajde. I ja bi da poselamim braću, sestre, snahe, sinove Mensura i Mujo, snahe Tajlu i Azru i unučad, prijatelja Enisa u Švicarskoj pri Minu i da zaželim im sve najbolje u životu svima i naše komšije i komšinice naše sve da poselamimo i cijelu familiju i čitav Dunjaluk svakog. Eto, to je to. Bi tako, svoju familiju, svoju sina i snahu i djecu u Austriji, u Beču, čerku i zeta u Sloveniji, unučad i sve prijatelje, sve poznanike i Jesenice Ratković i cijela Bosna. Sve najbolje od mene, za sve. Ma, najbolje tako. Hajde, ja ću onda poselami snahu Jasminu, sina Mirzu, unuka Ensara, Selmu, tako isto, Selminog muža i sve hijet poselamljujem. Prijatelje,
I tako to, eto, sve, sav narod. Sav narod poselamljujem i... Kogo se pronalazi tu? Ja, pa ja. Najbolje je tako. Ima i hvala Bogu. Ima, nek su zdravi i živi svi. Evo, moram nagovijestiti da će biti priča svakako i sa Amidžom i sa Strinom i tetkom i tetkom. Ako voda, to ćemo najaviti. To je to. Evo, pozdravljamo sve naše drage gledalce iz Ratkovića, opština Čelić. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.